Žicova. Kad si gladan... Tri puta. Dva put kratko, jednom dugačko kad si gladan. I sad možemo i neku djevojku da nađemo. One vole kučiće. Fora bi bilo da šeteš na četiri noge. Kakav si lik. Drži ovo. Zaboravili ste. Zaboravili ste čanč. Sam to stavi za vodu. Ja vidiš, Uroše? A vidiš nešto malo. Nije on Uroš. Ovo je Uki. Kako se zove? Sam sam. Uki. Uki? Uki. To je dobro. Ti bađa u gujicu. Nemoj me gledati. Ja sam dobac. Nasilje na životinje. Što, dakle, za to? O, brutalno je. Daći. Boga, daći. Brutalno je. Daći. Jel vidi on kroz to? Nisam ti rekao mi popušiš, nego sam... nego tu... Dresura, mora dresura. Sedi, ajde. Sjed, tako. Moje ime je Kačan, ja ću zvrat bogatim. E, daj, a sve kuće čokoladu? Ne, ne sve, ovdje. Ne sve. Pravo mudi, poslužite se, stavljaju se mi u frižider, one treba da budu u frižideru dva sata. Da. Sedi tu. Mmm. I što ti lepe ta usta. A šta je ovo, brate? A nisam još zavadio koliko treba. Idemo i ručkaš nešto. Treba dva sata. Da bude, evo. A još ćemo. Nisi. Umem, bebe. Kako se zove? Urša? Uki. Kako si ga platio? O, maj. Daj, daj. Izvini, onaj, koji je pas? Jack Russell. Kumeriš. Dobro. Kulturan je. Vjerovatno je leglo kvalitetno. Marakuta. Znaš, kvalitetno leglo, ima dobru dlaku. Ne linja se puno. Dobro ponašanje. S obzirom da je još mali. Da, i miran je. I miran, to ti kažem. Evo stare po kući. Ovo je mješam na južnoameričkog... Morat ćemo i da vežbamo da kakiš. Južnoameričkog mamuta. Sve znači moraš da kakiš. I da piški. I brazilskog do paša. Kad ti se piški, laješ dva puta. Da. Kad ti se kaki, laješ tri puta, znači. A kad gladaš? Kad si gladan, ližeš me po koljenu. Nijemo još gladan. Zaspa. Dobro što je štene, treba da spava. Štene, po cijel dan spava. Da. Mala kut. Daš. Dobra zadatka. Vole mene kutiti. Momentalno mi šuća. Piški ćemo, moramo da, zaboravili su nam donesu one kese kad kakiš, da ti tata uzme govno. Ovaj. Moram govno da ti sklonim, da bacim. Čuvaj mu klinu. Kad se zapiš, ja neđeš laupa i vode, malo. Šta je ovo, Šan? Ču drži to. Pablo. Šta je ovo, Šan? Dok si mali, jedeš jednom dnevno. Dosta. Možda nekad mu baci dva puta. Da. Da ga ne steže to dobro? Ne steže ga. Mogu te pitat nešto, a kad ne sluša? Dobru dlahu ima. Kad ne sluša, takođe dobije po guzici. Spengi. Guza mala, slatko, vidi kakav je. To je anđel. Kupat ćemo se jednom dnevno. Dovoljno. Ja mislim da njima nije dobro zbog dlake u 10 dana jedno. Ma svaki dan. Da se usfurnja. Mislim da ćeš usjebaš dlaku ako svaki dan kupaš. Dlaku ćeš usjebaš ako svaki dan kupaš. Fino, u subotu, brate. Moraš protiv parazita da mu ne drkavaš ono. Je li primio kapsule za one buve? Da primio sad protiv parazita, protiv buva, besnilo. Sutra idemo kod veterinara da to sve reći. Traga cijepi, da. Moje mačke nema. Ima, Janjo, 68.
složeno. Kako se ponaša prema Bekici, nisam vidio. E, to ćemo vidjeti. Tek je stigla. Nisam vidio to. Pokuće da mora malo da puže i to. Tek je mora da ide. Pa će Jack Russell da me bavi. Mislim da će Bekici da... Zato je dobio ovo fino i s koljena. Nekad. Ne vidim. E, pa mora on na koljena. Moramo malo na koljena pokući. Ne, vani, ali pokući može. Eto. Ne vali mačke. No, dobro, ovdje ima puno mačke. Leži ko da povraća. Dobro, mali je. Mali je, još ono vlasnije, nije mu se aktivirao. Ne znam ni da laje. A kad će početi da se... Ne znam još ni da laje. Jeli, parenje prvo, kad mu je? Parenje za dva mjeseca će moći da se pare. Za dva mjeseca da vidimo kakva je situacija sa Božom, da li ima nekog, neku ženku. Ako bude stani, pani Bože, tu. Tako da znaš. Imaćeš i to. Ajde, uzmi to, ne mogu da pojedem u... Jel ga moraš me neka, ono, na primjer, da prilegne ono sa mnom? Ako hoće, pa... Ovo put dnevno ga šetiš. Ma on ide i bez povodca, znači Janjuš da ga nauči. Brzo on uče, Jack Russell je inteligentna. Dresuru mu trebao bi odraca. Na ne napad, obrana, na napad. Ide kasnije sad. Mi kad smo sami pravimo dresuru. E. Neće on kad više ljudi ima da bude dresiran. Da, ne, prvi on mora samo gazdu da sluša. I... Mora će ga učit sve. Mora da sluša ovaj krug ovdje. Znaš, ono, uz nogu, sjedi tri. Šapu, jedna, druga. Pa ono, okra. Samo Janjuša, brate, mora. Treba da sluša on. Šapis. Kaj obrana, napad, onda jer fino. Ti Jack Russell i oni su jako... Odi sjedi ovdje. Da, vidiš kako sjedi. Je dobar. Pa. Dođi. Ajde. Sjedi tu. Uki. E tako. To je to. Što ima lepe oči. Kao šamačinu pogledaj preko ove kapi, a neće ga zaboliti ništa. Neće, dobar je. I morat ćemo da naučimo da čuvaš rehab. Nema da klimaš lavo, nego lajno. Znači, ko god dođe... Svraćam, nije mu teška ruka. Ti, znači, ćeš morati da laješ da znamo da neko dolazi. A, pogotovo na žene. E to. Žene morat će da prođu veoma veliki test da bi ušao u rehab. Je tako, Uki? Eto. Ja mislim da će on biti glavni za dovođenje žena ovdje. Znaš, ono, žene vole pse i onda će ga svak tit šeta, to ono, evo vidiš ti, već je on zasio. Šta je češe? Obliste, ma. Jao, češe se, Janjuše. Moraš sutra kod veterinara da rešiš. Buve, da mu mater, buve. Ono. Buve. Ti što stigao buve. O, kako ga hvati dok je mali te buve i ti krpelji, to je zajebano, brat. Majke mi ti kažem, pa ja sam imao ceo život kjarove imam, to su ti zajebane stvari. Kucoba. Ne znam, ima li onaj puder koji ne koristim pa da ga napraša. Šta si ti, krava koja je džida ili kuće? Dobar je. Dobar. Lesi se vraća kući. S tatom posla i ide i u akciju. Odličan. Znači, dođeš nekad i kad da laješ sam od sebe, razumiješ? Jel me kapiraš nekada? Dobro, inteligentan je dosta za malo. Da. Znaš li kako sluša? Znaš li, nemate pojma? Daj mi tu, da ti pokažem. A imaš i... Ne možeš da veruješ. Gledaj ti sad kada ga ja pustim ovu životinu. On jeste mali, ali je brzo to... Kao zec. To je znači... Čekaj da mu napravi mjesto. Daj mu samo korpak. Pa, nemoj da ga udavim. Korpak treba, jer ne znam ko može da naiđe sad. Koga ne poznaje, to je neverovatno. Pazite se, Uki izlazi i pušta iz lanca. Znači... Pazite se, Uki je pušten. A ja sam čuo da će Smit ona... Ide... Ne, bojim se da ne bi... Vide ima li koga... Neće ugrizi, staviti, iđi malo... Pazi šra, puštamo psa! O, kako je rizik, gledaj. Gledaj ti sad ovo. Gledaj ti sad. Pazi, to je ša. To je čika ša! Nemoj sine čika ša! Nemoj čika ša, sine! Ne. Uđi vam, Uki! Uki! Uki!
Alo. Pusti čikaša, jebote, kurva. Uki. Na zapovjed mora dobro. Odmah nazad. Odmah nazad. Odmah nazad. Odmah nazad. Čikaša je zašto. Uk tebo kako brani, ko da je doga argentinska. Uki. Dođo. Idi već, da te pije Jan. Idi, sine, idi to čikaša. Na. Odmah dođi ovde. Neće da slušam, moraš po guzi da ga šlisneš. Jer ove pas apa zapišuju. Pa napet je dosta mali, još nije naučio, ali... Ajmo mu ga rep dole. Dođi vamo. Dođi vamo kad ti kažem. Nemoj sine čikaša, ajde. I vidi, uki. Baš je brzo. Ne, dobro, mali još, znaš. Ovamo, još on treba malo sada nadođe, pa će počeće slušat odmah. Ajde, lady, di za sisu. Uki! Hoćeš da ga dovedem s igračkicu, možeš da ga, da ga dovedem do tebe. Idi ako hoćeš dovedi ga s igračkicu, možeš da ga namamiš. Ništa ne slušaj. Ništa ne slušaj. Ovo je strašno, majko. Mora da slušaš. Ide, piše ti. Obeleži teritoriju, Turaš. To je sve da dovedi. Tako kako vidi da obeleži teritoriju. Desna noga gore. Igra se, znaš, lijepo. Dobro, igra se, igra se, srce moj. Igra se. Vidi ti bravo, kako se on igra. Bravo, Uki. Gleda je bilo. Ne tamo jezero, da ćeš tamo. Neće, on zna da je jezero tamo. Zna i da pliva. Zna, jel? Dođe ovo koska, Uki. Uki. Za fijare mu je tamo do hotela. Evo ima čika Janjuš da ti da kosku. Cava Darija, co? Dođi, sine. Dođi, evo koska, dođi, ajde. Dođi. Dođi, ajde, lepi moj Uki. Jel vakcinisan? Pazi u njej da malo prešao i jedva ušao. Nemoj, bolje ne prilazi. Darija, ako možeš da se skloniš, misli će da smo u Zološkom vrtu. Bolje ne prilazi. Dođi, Uki. Dobar je, mislim. Dobar je, uči. Čekaj da se dupali da ovo. Dođi, moja sreća. Dođi, moj mali kuca, moje male kuce. Domaco. Moje mali kuc. Baš je brzo, onako. Ne može, pa mali još štene. Štene je, bogat, kako znaš kako... Pazi, vaza, sine, vaza. Polako. Moram da ga vodim i kod ovoga očnog. Dođi vamo, dođi. Doveli mi kjera, on mora sve da... Kucioš na polaj. Dođi sve, dođi vam. Samo naprijed, samo držite pravca. I sad puni lijevi. Dođi, moja duša. Vrat nazad, more proći još. Dobro, si igrao, jesi? Jesi se igrao, jesi? Bravo si. Bravo. Hajde, lezi malo spavaj. Lezi tu malo spavaj, pa ću te ja probuditi posle. Hajde. Lezi tu. Daj mu kosku za zaštitu. Lezi tu spavaj. On ne može ni na hemijsko se oprati posle. Lezi tu spavaj, hajde. Ne spavaš tako ko... Ko čovek, nego ko kuće. Ko tele, nego... Na stomak spavaš. Na stomak... E tako, e tako. Vidiš kako sluša, već ja... Eto. Srce malo. Ne, pa vidi se na njemu da će ovo lako naučit sve. Vidi se da i kapira i sve. Inteligentan je. To je najbitnije. Pomazi ga, Darija, slobodno, sad kad spava neće. Nemoj, dok spava, sad malo pre smo imali problema sa ša, jedva ga pustio. Da, jedva ga je pustio, čovječe Boži, nemoj ga ništa Dario dira. Stisao ko pitbull, ukočila mu se vilica. Znači, nema veze što je mlad, ali ujeda to, odmah ide. Mnogo je zapet, ima tu narav. Odmah za genitalije vata. Uljav se to kaže. Odmah za genitalije vata, to je nema. Ima napetu narav. Ouu. Napetu narav. Daj samo ga pipneš da vidiš ti nešto.